kao poslanik Narodne stranke želim da vam se obratim vezano za brutalne napade u proteklih nekoliko dana na građane Republike Srbije i na predstavnike opozicije, a od strane aktuelnog režima i svih funkcionera aktuelnog režima, a vezano za proteste koje su građani Republike Srbije organizovali u prethodnih nekoliko dana vezano za cene goriva u Srbiji i namete kojima država opterećuje cenu naftnih derivata u Srbiji. Narodna stranka osuđuje svaki vid nasilja od strane bilo kog pojedinca u Srbiji, ali isto tako osuđujemo i nasilje od strane države nad bilo kojim građaninom Republike Srbije. Osuđujemo iscenirana nasilja kojima režim pribegava kako bi stvorio privid u svojim režimskim medijima da neko želi u Srbiji da izazove nasilje, da blokade imaju za cilj da se građani sa građanima tuku međusobno. To zapravo nije istina. Građani Republike Srbije su u prethodnim danima iskazali protest zbog visokih cena naftnih derivata koje plaćaju Republici Srbiji. Gorivo u Srbiji je najskuplje u regionu. Kao što možete vidjeti, jedino Hrvatska u regionu ima veći udeo državnih taksi i akcize u ceni benzina i dizela od Srbije. S tim što su u Hrvatskoj daleko veće plate nego što su u Srbiji, kao i u svim drugim zemljama. Republika Srbija od svojih građana, od svakog litra dizela koji sipaju u svoj rezervar ili svaki poljoprivrednik koji sipa u svoj traktor, uzima 86 dinara po litru na ime taksi i na ime akcize. U poslednje tri godine 220 miliona evra je od građana Republike Srbije po osnovu akciza i taksi uzeto u državnu kasu. I umesto da danas predstavnici vlasti, premijer Republike Srbije, predsednik Republike Srbije, se obrate građanima koji protestuju i daju odgovor na njihove zahteve, oni upiru prstom na njih, optužuju ih da oni žele nemire u Srbiji, da oni terorišu građane Republike Srbije, govore im da ne smeju da protestuju i šalju policiju na njih. Juče su policijske patrole išle da rasturaju proteste, da kažnjavaju građane koji protestuju sa obrazloženjem da nemaju pravo da to rade. Mi nismo podržali ni jednog dana kao Narodna stranka blokade, ali podržavamo građane Republike Srbije. Podržavamo njihovu borbu i uvek ćemo biti tamo gde je narod. U ovom slučaju narod traži da država brine o njima, to je njihov posao. Da razmotri mogućnost smanjivanja cene benzina, jer smo zemlja koja ima najmanje plate u regionu, a ima najveće cene goriva. A oni kažu da to opozicija organizuje. Ja tvrdim da Narodna stranka nije bila niti inicijator, niti organizator bilo kakvih okupljanja i blokada. Da podržavamo narod Srbije, da. Podržavamo borbu, da. I uvek ćemo podržavati i uvek ćemo biti na strani naroda. Ovim napadima na nas, koji su se dešavali ovih dana u medijima, jutros u Skupštini, čitanjem tvitova pojedinih predstavnika opozicionih partija, neće učutkati ni Narodnu stranku, ni opoziciju. Borit ćemo se za istinu u Srbiji. Nećemo dozvoliti ni da njihovi režimski mediji ljagaju i govore neistine o opozicionim predstavnicima, o liderima opozicionih stranaka i da na najbrutalniji način iznose neistine. Danas oni koji govore da u Srbiji građani nemaju pravo da protestuju su 2011. godine opravdavali proteste. Evo pogledajte saopštenje koje je objavila Srpska napredna stranka 30. maja 2011. godine dok još nisu došli na vlast. Opravdan protest. Srpska napredna stranka podržava proteste i osuđuje policijsku i medijsku blokadu tih protesta. A šta rade oni danas? Šta rade danas? Ako ta vlast nije bila dobra jer je blokirala proteste, oni to rade mnogo brutalnije danas. Mnogo brutalnije i pritom vređajući građane Republike Srbije. Predsednik Republike Srbije je građane svoje zemlje nazvao ludacima.
Zato što ljudi nisu u stanju da plaćaju ovoliko skupo gorivo. I ne blokiraju danas građani, niti opozicija, ulice Srbije. Blokira ih Vlada Republike Srbije i blokira ih Aleksandar Vučić, koji vrlo jednostavno mogu odblokirati puteve i Srbiju tako što će smanjiti akcize. Ali oni to ne rade jer ne žele da izvuku ruku iz džepova građana Republike Srbije, koju su zadnjih 6 godina uvukli najdublje što mogu i što je ikad iko pre njih uradio. Njima odgovara da uzimaju od građana i da prave privid financijske konsolidacije po leđima građana Republike Srbije. Dakle, Narodna stranka poziva predsednika Republike, poziva premijera da usliši zahteve ljudi koji protestuju, koji ne mogu sa svojim mizernim i bednim platama da plaćaju ovoliko gorivo, koje je najskuplje u regionu. Poziva da razmotre i mogućnost da se da regresirani dizel za poljoprivrednu proizvodnju. Jedina smo zemlja na Balkanu koja nema regresirani dizel gorivo za svoje poljoprivrednike. Naši poljoprivrednici plaćaju najskuplje gorivo u regionu i od njih se očekuje da budu konkurentni. Od njih se očekuje da ćute kad je cena malina 100 dinara, kad je cena krastavaca 10 dinara. Očekuje se da ćute kad je cena pšenice 15 dinara. Oni ne mogu da utiču na cenu, ali država može da im pomogne da se uklope u tu cenu tako što će im skinuti namete koje ima. Narodna stranka zahteva da se ukine, odnosno da se smanji udeo akciza i taksi u ceni naftnih derivata u ovom trenutku, zato što je Vlada Republike Srbije u prethodne 3 godine, kada je padala cena na svetskom tržištu naftnih derivata, podizala akcize kako ne bi cena goriva pala u maloprodaji, a danas kada je na svetskom tržištu došlo do skoka cene nafte i naftnih derivata, naša vlast ne želi da se odrekne akcize, jer na taj način parama građana Srbije žele da stvore privid da mi imamo nekakav suficit u budžetu, da imamo višak para, da je u Srbiji blagostanje, a sve to ide po leđima građana koji danas u Srbiji rade za plate od 200 i 300 evra. Zahvaljujem, izvolite ako ima nekih pitanja. Zahvaljujem.